Paze, ko je glavni, to je to. Simi, jel tebi Mitro, brat? Nije. Simi, si ohladio pivo? Pije se, brat! Je, a možda ja fejkujem, ljudi moji. Možda ja fejkujem, kao pijem Cedevito, ono pivo unutra. Šta misli, ljudi, jel prava Cedevito ili pivo? Nemoj da se prospeš, molim te. Evo, znači, ja bi te zamolio, nemoj da se prospeš. Samo da pokažem na kameri, čekaj. Jaaaaj! Pa mi smo se tako dogovorili, Cedevitice, jebem ti mater! Lajkaj, ljudi, stream, šta misli, jel pravo pivo ili Cedevita? Ajde, ćemo.